чувам, что сам за ним набрала. И садаешь руже чувам, что сам за ним набрала. Срещо, срещо, срещо моя, колико те волим я. Туго, туго, найтужнія, іди без страха. Срещо, срещо, срещо моя, колико те волим я. Туго, туго, найтужнія, іди без страха. Bravo. Mirjana, kakvi su vam planovi? Ili imate neke planove za neki projekat, kako to sad kažu, mislim, za neku novu pesmu, za neki novi nastup ili tako? Pa moram da kažem da jako puno planova imam ove godine, ali evo, najavit ću samo ono što me uskoro očekuje. To je sabor Nove narodne pesme koji će se održati 31. maja, 1. juna i 4. juna na radioteleviziji Srbije. Nastupit ću sa pesmom Duša, duše moje, kompozitora Igora Nedeljkovića. I nakon toga me očekuje snimanje jedne jako lepe kosovske pesme. Eto, ne bih ništa da otkrivam, imat ćete priliku da čujete, nadam se, kad sve to završi. Dobro.